Tako je, nas očekuje sad učestalo sastanci crkvenog odbora i sastanak sa gradskom upravom, da organizuje se pre svega, mi da organizujemo u crkvi bogosluženje i dolazak episkopa Niškog, gospodina Arsenija, zatim litija koja je bitna za ovaj grad. Šta znači litija? To je molitveni vhod, molitveni prolazak kroz grad gde tražimo Božji blagoslov za ovaj grad i mislim da bi trebalo možda i sa narodom malo raditi tu gde prolazi litija, da obavestimo te ljude iz radnji da izađu malo, da izađu ili da drže sveće. To je lepo, ja sam to vidio u Beloj Palanci, još recimo u Beogradu, tamo je litija velika za Spasovdan. I neće to biti mnogo, ne znam, otežavanja saobraćaja, to je neki sat vremena. Neki ljudi se nervozni su, ljute se što se sad baš zaustavilo, ali to samo govori da oni nemaju svest da je taj dan slava i da je praznik. Znači, mi treba polako te ljude da uvedemo svi, razumijemo, oni koji rade zaista, ali oni koji prolaze tako, eto, da prođu samo, neka zastanu, bar da se prekrste, to je dovoljno. I mislim da evo uspećemo ovaj još period koji je pred nama, a sa tim vladika kad dođe vidjet će evo šta se radi, pa će biti on, poneće dobre utiske kao i uvek iz Pirota.